Dobar dan, dobrodošli na moj kanal i dobrodošli u moju kuhinju. Pozdrav svima koji prate moj kanal, pozdrav iz moje kuhinje. Sve vas puno pozdravljam, sve one koji gledaju moj kanal, koji šeruju svojim prijateljima, koji komentarišu, ma kakav god bio komentar, ja prihvatam sve komentare i drago mi je da ste uopšte na mom kanalu. Danas, evo šta ću kuvati, šta ću spremati u stvari, jer tu je brašno ispred mene. Znači šta ću mesiti danas, to su sendvič kifle i jedne kifle ili roll viršla ili kifla sa viršlom, kako god želite. Pošto su deca pošla u školu i mnogo je pametnije, po meni i zdravije da sami sebi, znači sami napravite deci da ponesu užinu, nego da kupuju u nekoj pekari sa mnogo aditiva, mnogo raznih sastojaka, a ne znate već šta će staviti unutra i koliko će staviti unutra. Znači ja volim da spremim svom detetu i da on ponese obrok ili užinu, ono što ja znam šta sam stavila unutra, a nije to mnogo teško da se uradi i da se naprave sendvič kifle. A pošto počinje i tako grejna sezona, pa možda možete i da pripremite, znači, sami sebi, jako je ukusno, te kifle da zamene hleb. Šta mi je za to potrebno? Evo, ja tu imam negdje oko kilogram i pol brašna. Ja to ne merim, verujte, otprilike radim. Znači, negdje oko kilogram i pol brašna mi treba. Sam uzla u stvari. I u njega ću, kao što znate, ja to otprilike dodajem na kilogram i pol brašna. Dodat ću ovako 3 ravne kašičice soli. Dodat ću jednu kašičicu ili kašiku šećera. Kako god, već na kilogram ide jedna kašičica, na kilogram i pol evo jedna kašika šećera. Šećer služi da podstakne kvasac da brže radi, da krene brže da stasava, a i da pecivu ili šta god radite, pogaču, da lep crvenkastu boju, jer šećer izlazi na površinu testa i daje jako lepo boju samom tom proizvodu koji radite. Dodat ću u to i otprilike jednu manju šoljicu ulja ili otprilike 60-70 ml ulja. Dodat ću kvasac nešto više od paketića, znači negdje oko 60 grama na kilogram i po testa. Možda je to malo više, ali prostorija nije baš tako topla, pa da kvasac počne brže da radi, malo više. Meni tu više ništa nije potrebno, sem vode. Znači, svaki drugi sastojak, mleko, jogurt ili šta drugo, sama jaja, dodavanje u testo je protein i belančevine koje testo zgrušavaju. Znači, i treba malo duže vremena za stasavanje, a meni baš treba malo brže, tako da ću koristiti sasvim običnu vodu. Znači, sve to mora biti na sobnoj temperaturi. Znači, nijedan sastojak sa drugim ne treba mešati, to 1000 puta ponavljam, da voda bude topla ili da bude čak sa nekom malo toplijom vodom možete da spalite kvasac ili da zaustavite njegov rad ili da ubrzate ako bude malo mlak. Znači, ne morate mešati i ne bi trebalo da se meša. Znači, ja hladnom vodom zamesim testo, znači ne hladnom iz frižidera, nego normalnom vodom sobne temperature zamesit ću, znači, testo. Tu imam litar vode, pa ćemo vidjeti da će trebati još, ako bude mekano, kao što ja kažem uvek, dodat ću još brašna, još malo brašna, ali se nadam da ću to lepo umestiti. Znači, razbijete u sredini kvasac, šećer, so, ulje, normalno, ulje služi da da svežinu tom testu koje radite i napravit ćemo nešto lepo. Zamesit ćemo testo.
Ovako, pošto sam zamesila testo srednje čvrstine, izradit ću ga prvo malo na obrašnjenoj površini ili stolu. Znači, obradit ćemo to malo to testo. Kad sam ovako obradila, dobila dve juhke, obradit ću ih malo na pouljanoj površini. I odvojiti loptice ili juhkice za sendvič kifle. A i za rol viršlu ili kiflu sa viršlom, kako god želite. Otprilike za sendvič kiflu vam treba negdje oko 200 grama testa. Znači, to je sasvim normalna kifla, može čak i manje, ali sendvič kifla je malo veća. Otprilike, znači, toliko treba. To je otprilike to 210-220 grama. Da ne provjeravam, znam otprilike koliko treba. Odvojit ću i ovako, odvojit ću 6 malih loptica da bih napravila lisno to testo. Ako baš malih loptica. Ovako, dobili smo, znači, pouljet ću jedan deo stola gdje će testo da odmori jedno 15 do 20 minuta, znači da odmori od mešanja i da malo testo krene. Evo, prvo ću ove male juhkice. Sve ćete promazati uljem da ne hvata koricu, da ne biste morali da nečim prekrivate testo. Znači, samo ćemo premazati uljem i sačekati, znači, jedno 15 do 20 minuta, a onda možemo početi sa radom. Možete čak i više, jedno pola sata da odstoji. Ništa mu ne hvali. Evo ovako, pošto je testo odstajalo, za ove rol viršice bit će nam potrebno, znači, lisnato testo. Evo, uradit ću ih od lisnatog, mada možemo da uradimo i obične kiflice. Obične kifle samo sa viršlom unutra. Evo, ja ću odraditi lisnate, za to mi je potrebno vrlo malo margarina ili maslica, šta god već koristite. Znači, premazat ću standardno, jer to je u domaćim uslovima obično se ovako radi. S industrijskim margarinom se drugačije radi. Ovako, spojit ćemo, znači, te loptice u jednu malo veću ljupkicu. Napravili smo jedan fitilj koji ćemo staviti da odstoji dok mi budemo napravili sendvič kifle. Ovako, za to mi je potrebna, znači, jedna mala okladija. Uzet ću ovako testo, okrenuti naopako. Možete malo da puljate, sasvim malo da vam se ne lepi. E sad, možete ovako savijati, a možete i ovako, znači, oklagijom vučete malo naviše i stavite gornji deo i sad ovako razvučete i urolite. I eto, dobili smo jednu. Možete malo ovako još i staniti,
ako želite da bude veća. Dobili smo jednu kiflu. Poređat ćemo ih u pomašćen, znači, pleh. Tako, i možete pripremiti sendviče za izlet, za dobili smo kiflice. E sad, možete raditi i ovako. Znači, izravnati krajeve i ovako uvijati. Dobit ćete isto jako lepu kiflu. Kako vam je lakše? Ako vam je lakše oklagijom, onda možete raditi oklagijom, znači, donji kraj ostavite slobodno puniji, a gornji kraj ovako rastanjite i malo razvučite i jednostavno motate ruke krajevi dok vam budu slične debljine. Znači, dok gurate, gurate ovako u stranu i dobit ćete jako, jako lepu kiflu. Tako, dobili smo naše kifle, sendvič kifle, uzet ćemo jedan pleh, pouljati i poređati naše sendvič kifle, ali pravite razmak, kraj ide od ozdo, pravite razmak jer ćemo pustiti da one narastu. Sad ćemo raditi naše rovješa. Prvo što ćemo da normalno skinemo koritu sa vješli. Drugo, ova malo plagija nam više ne treba. Možda će nam pritrebati radla. E sad, šta ćemo raditi ovako? Puljat ćemo malo površinu. Razvući testo u prvougaonom obliku. Ako želite, možete da stavite susam ili lan, ali ne morate. Znači, razvući ćemo u prvougaonom obliku. To je jedan od načina. Drugi od načina koji možete da lakše je da stavite vješlu, znači veličinu vješle, izrežete ovako, onda napravite jedno ovako jedan kvadratić, uzmite taj kvadratić, izrežete, stavite viršulu i ovako urolate. Dobit ćete isto lepo urolano, a nećete se mnogo mučiti. Znači, možemo i tako, evo, radit ćemo tri tako. Kad smo razvukli ovako testo, pokazat ću vam nekoliko načina da zavijete vješu. Znači, jedan od načina je da uzmete, da isečete, ako skinut ću ovu trakicu,
da isečete jednu ovako traku. Evo, isečit ćemo dve. I da tom trakom obavijete virš. Znači, krenete ovako, zatvorite i obavijate vaše virš. Ili kobasice ili šta već hoćete da urolate. Šta možete dalje uraditi? Možete napraviti ovako. Ovdje imamo znači, neku polovinu kruga, poput kruga. Znači, možete izrezati ovako, pa napraviti trouglove. I ovako uzeti viršun, sklopiti trouglove. Ovako. Ne možete ovako izrezati. I ovako zaviti. I ovako je jako lepo. Znači, razvučete. Sklopite krajeve. Možete i ovako samo. Znači, da samo bude ovako kifla. Uzet ću još dve viršle. E tako. Dobili ste tri vrste načina, znači kako možete da urolate vaše viršle. Sad ćemo ih staviti u pomazan pleh ili možete staviti papir i premazit ćemo žumancetom. Ovako, dobila sam dva pleha sendvič kifli koje ćemo pustiti da narastaju i dobila sam ovako rol viršle uvijene na tri načina pa vi odaberite koji vam je lakši način. E sad, njih smo premazali žumancetom, znači ne moramo ništa da kvasimo. Međutim, ovo testo, pošto ja nemam profesionalnu komoru u kojoj testo stasava, gdje se parom normalno testo ovlažuje i ne dozvoljava da uhvati koricu. Jer kad vam testo uhvati koricu, prilikom pečenja testo hoće da ispuca. Zato ja mislim da svi možete naći ovako neku sličnu prskalicu kojom ćete s vremena na vreme dok stasava običnom vodom, znači sobne temperature, fajtati to testo. Znači, fajtat ćemo te kifle, a možemo i ove nafajtati, ništa im nije. Znači, da one budu stalno vlažne. Jer u komori, dok stasava, u profesionalnoj komori, one su stalno pod parom i stalno su vlažne, i mogu da stasavaju, a da ne pucaju i da kasnije kad se ispeku, da ne ispucaju, znači. To je jedan moj mali savjet kako da vam testo koje budete uradili prilikom stasavanja ne ispuca, znači i prilikom pečenja. Ne bude onako baš ispucalo da se roni, nego bude onako lepo, sjajno i glatko. Sačekat ćemo da naraste pa ćemo staviti da se peče. Evo naše sendvič kifle i rol viršle su gotove, mada su nekoliko nestale. Otišle su u školu za doručak. Evo vidite ovako kako predivno izgledaju. Znači, različito su uvijene, sad ne znam koje su ostale. Neke su ostale, neke su otišle. Znači, najbolje je ovako spremiti doručak. Slobodno možete ovako testo ispečeno staviti u zamrzivač i pre nego što dete krene u školu ili pre nego što vam neđu gosti na sat dva izvaditi i imat ćete predivne kifle. Evo ovako ćemo ih srediti da stanu sve. Evo ovako.
Znači imat ćete tako lepe kifle i ovako sendvič kifle koje možete da izrežete i da napravite, znači, sendvič detetu da ponese. Izgledat će prave kao iz pekare, ali mnogo, mnogo lepše. Ja se nadam da će vam se dopasti ovaj moj predlog i ovaj moj recept. Eto, za sada toliko iz moje kuhinje, još jedan prek se peče. Puno pozdrava iz moje kuhinje svima koji me prate. Nadam se da ćemo se vidjeti u nekom narednom videu sa nekim narednim receptom. Prijatno, pozdrav i ćao!